sam da promijenim nešto, je to ovako loš, ali mislim, ajmo dalje. Di si cik? Ajde. Ošigrat flex. Može, da ću gledati. Koji fora je to žut? E, cik! Jel viš stream? Znači, reci, znači, bil, znači u chat, na, mislim, znači, jel vidiš, jel to žuta ili zelena duksa? Zeleno. Znači, znači, pola ljudi kaže da je žuto, pola zeleno, znači, koji kurac? Da, radi svijetlo, ajde upali svijetlo. Gdje ste ekipa? Čekaj, tu su. Aaaa, ček samo... Evo jebate, lez, k'o da je neko umra, bog te dragi. Pa tu sam, kuš ono, ne, ono. Ček, stani. Jebe, ti rovi, pa nije ono. A tu, čekaj, čekaj, jedna žena, abo. Tako da ima. Da ima. Manje. Bro. Ej, šta spušta rolete, zavis, šta ovo radi? Jel smi ja igrao s vama? Jel kuće, koji si level ti? Čuki. Ja sam le... bronca tro. Onda možeš, ajte. Upadam. Samo da se registrira. Ajde, ajde, polako. U, još malo stido, što? Opa! Ne, nisi mi se pohvali, jel? Jebo ti sebe, ne, ne bi se meni pohvalio svom kumu. A di si jučer? A di si jučer? Što di sam jučer? A šta si običao jučer? Šta obrisao? Što? Obeća, obeća, obeća. Šta si jučer obećao? Šta sam obećao? Došao si u moj live, šta si napisao? A da ću doći kasnije, a jebi ga nisam došao za... Aaa, da ću jebo, jel žena u pitanju ili šta je bilo? Pa tako nešto. Bome je, bome je. Ako žena upita, onda će ti oprostiti. A ako nije žena pita, onda će te proti novu Isusu. Odmah direktno. Pa možda će, možda će doći igrat, no. A ako dođe... Nije, nije, možda nije. Ja sam rekao da ću njemu biti kum na piru, ako kad se dođe. I svija harmoniku. Oh. Kada pa će, ajmi, cajmi, oh. Cajmi, ta rumena. E, čak ja, gdje ti živi? Dalmacija, majke. Put. No. A ko ti je da dam uspjeh tliko normalna je reci. A nije ni gori, znaš kao kaže ono, što je južnije to tužnije. A nije tako. A ne znam ja baš. Ne bi komentio. Da. Se zdržam. Evo te, ja sam umoran, bog te jeba. Da bo ti radila klijenta danas. No samo moment, to da mi ima neki update malo. Nadam se da će radit. Ima neki update malo, pa samo nek novu krugu brzo uči. Rotni mid, da. Eto mi zamijenio pa samo izi, ove vode. Čekaj, gledam kog će igrat. Čekaj, igramo flexa. Da. Onda idem. Ja. Ja se ovdje džunglo. Zep.
Igrat ću Fanta. Hoću kod ovajka. Jel ekip? Rad. Znate šta ovdje je? Ne, nikak. Ti znaš Ruči šta je ovdje? Što? Pa znam. A nemoj me zajebavati jebate, prste po isti. Sam nije krenuo. I'm there. Pa bit će kada ja se vratim. Ček, ček, šta si rekao čovjek, nisam čuo te. Pite, jel znaš? Je za odojak, majke. Aaaa, uuuu, kak ne. Odojčić. Šta si igrao, ljudi? Ja. Evo specijalca. Nemoj, molim, padre. Mola, padre, ko mi znaš? Head admin, padre. Head admin. Ma pogledaj ovo. Aaaa, ne pitaj. Head admin. Ej, znaš koja je novost? Novost je ta da više nisa admin. Na... nome. Na Asterion. Asterion, pozor se taj server nije ugasio. Pa hoće to još je u funkciji. Obriga men. Jebit su me. Ja igram tako malo. Ja ne igram, pa je... Dankere. Ja sam počeo crtati. Ja se vraćao u osnovnu školu, znaš. Počeo. Poče crtaš. Ajde, i ti ćeš se vrati isto roću, ovaj, isto malo samo crtaš. Pa da, da, da. Ja ti inače jako lijepo crtam, ono. Isto se bojim. Ja isto. Znači... S vama privatnom životu, u real life, s malo crtan, jer završio sam taj zanat i onda... O, pa to je lijepo, a Ročić je završio, ne znam kaj je završio, ali to izgleda ko horor kada nacrpam neke. Ročiću, aj građene. Da ste završio? Neće mi nije. Ročić ti je elektrotehničan, to sam znači. Elektrotehničan, a ja sam drvođanski tehničan, ne, stolarski drvođanski tehničan. Dobro. Niste i čogi mehaničar, nešto tako? Zna ja jako mehanik, ali stvarno što se tiče stvari, zna najbolji. Ne, čovi se jezim. Ozbiljno radiš to labio. Ja sam pa tehničar. Ja to treba da radim kad završim školu. Ja sam tehničar za računalstvo. A šta to što sam ja radim? Stolarija, stvarno, ormare, kuhinje i tako. Ujebate, zato treba škole upići. A dobro, već ti dragi, znači... Znaš koliko ja zaradim? Sve jednom fature. Znaš šta je fature? Šta je fature? Znaš ti je šta je fature? Pa šta ne, znači čekaj, ja te moram plaćat, da tebi jedva ću. Fature. Fature te, znate šta je fature? No, ne povijem. Fature te, ja moram reći nešto svoje, ono... Ka... Na crno, ono nešto svoje raje. A, fuš! Za nekoga. Fuš. A, fuš, da. Da. E. I sad ti mene došla jedan čovjek, hoće kužinu, hoće ormar, hoće krevet, ovo lijevo desno. Dovolj smio kod cijene i to sve. Znaš ko sam jedan faturec zaradio? Ako njel materijal košta nije oko 2-3.000 EUR, ko sam zaradio faturec? Dva dana se radi. Pa to znam, moj tjale radi tu u Nemačkoj sad. 1200 EUR. Pa bom. Znam da mi meni će djale ti me bavi, ali sve proti. Šta ćemo igra? Znam ja čovjek kako to funkcionira, vjeruj mi. A više sam ti radio stolariju na brodovima, puno drvo, maski. Aha, u nas. Makagoni, tikovina... ove, kako se zove... Kariš, tako te stvari. Znači svi koje sam upoznat preko 5M su... Dolari, majke. Znači... Čekaj sekund. E, ali ja se rešavam. Ali ja... Ali... Pogodi ali... da sam ovak malo bolje upoznao, ono, ti to u školi i ovo, svi su završeni. Dolari. A slušaj, ja što se tiče stolarije, ja to radim ovako, ono, izvan posla, ali ja nešto drugo radim. A dobro? Nešto s to drugo što mi je puno lakše. Baćaš ovo sve svatrogasne aparate i to duše. A vidi ova naskine. Ročivat ćemo se mija pozicije.
Hoće li? Ti, ko znaš, centafora ja obrada, možda. Kogi, sam se pazi na level 2. Ne skiraj ti ništa, obuće sad za ovakve stvari. Čiji krene runda, ja prvi ginu. Pa, ali nije tako. Zajbaj se, i bit će dobro. Evo ti došla ona tvoja herojka iz dana. Gdje jebate, gdje je Kika, pičku matku? Evo došla, farme. Čekaj. Kako? Bok Karmen. Šuti, bok ti jeba majku. Kako se završki uzbunio. Da on iz kuće nije izašao nikad, ani tad. A je izašao, ali ono, treba uvijek pa dođe... Do svoje pizzerije natrag. A Freka dođe na nogovac, malo uvijek pobere u jaja, loptu, ono, to nije normalno. A kad jebe ne sreću u životu. Evo, Škrivi piše, o, Bona! Škrivi svaki string gleda jevote li. Škrivi, oči, hodi učite matematiku, moj borazmo instruktor. Sad ću te napisat ću borni poruku da ništa ne delam. Nema od toga ništa, vi su iprno u penje. Moji ovi zlika. I da vas pitam, kod vas igrao ovaj The Forest? I ovaj završki, ja mislim da igra. Ko hoće igra The Forest, tamo napravi kontent, lipo, tamo napravi. Pa rado, da ima Forest. Pa može skinuti oni kreke. Pa da, kreke. Pa mi je igrao krekira. A, onda može. Onda može, a? A, onda može. Ne, ono pravi, pravi, kurac pravi. Fuša, fuša. Ja dava 20 eura za igricu, kad zna da mogu za 20 eura uli gorila. Logično. Dmitrović. Ferog. Da je Ferog mi stavio 20 kuna u rezervat. 20 eura. Da, lovi naši po 20 kuna to će. Diži jebate, ja danas vidi ja. Ide ti ja ono, ja bi kao loko, vozi kombi ovo. Loše roca, šta loše. Mi smo li krenuli loše. Već vidim, bravo, bravo. Bravo, bravo. Ti si neki ovo. Usto 66. Sad ja došao na pumpu i livat ja kumbija. Ono mora dočepiti. Eba, tebi došao neka ženskica. Znači, ona ti nema... Dečki, ste skužili da svi u gameu imaju skinu. Ona ti nema pojma ovaj... Kako tvoj rezume ti ništa. Ona pita mene ono kada je znao li ja otvoriti to. Ali imaš ono naključ ono otvoriš, znaš. Rezumar, ono moraš da okrenuti ključe, ono desno ono za cijeli jedan krug i onda pošao li davati. Ništa, aj ja to napravija. Ja pitan nju, koliko ćete uli goriba, znaš. A ona meni kaže, pa šta ja znam, 20 kuna je dovoljno. Dve litre, bok. Znaš, 20 kuna je dovoljno. Ja govorim, pa šta vam je to, ja govorim. To vam je za otići vrati se, ja govorim, znaš. Pa da, tako da. Je. Pa je. To sad ovdje šta ja znam, namo reći, napraviš. Neki 10 km po gradu, već se potrošio koliko gori. 20 km. Ona me govori, šta ću ja to puno ne vozi, ja to vozi, ja pun misliš. Meni se usve, pa koji će ti kurat s auta? Ali nije tako. Kona, ste vidjeli onaj video gdje je probala ženska od Tesla na toči benzin. Koji? Da, da stane ona na benzinsku i gleda gdje ide u Teslu, ono. Da, kako uli Teslu goriva, pa ono, malo pjune, znaš, ono, puh, ono, maže isto ko onu stvar, ono, našu, znaš, maže lipo, dobro ispazala, i onda ulazi iz prve, a ovako i 6-8 pokušaj nije mogla uspjeti, tako je god, evo. Koji se to bi se... Šta neću igrat svoj? Evo, sad ću. Evo ga imaš, evo. Nije mi dobro. Let's go, my friend.
kad ti je najaknje pokao si. Boš s pričom dodati mi. Ma, ne treba se to pričat. Nije vrijedno spomen. A pa kad ne smiješ ono jakni, možeš samo u crkvu, tamo se ne možeš naći. Pa ne, pa pravi se. Mislim, nisam ja. A ne, ne, u ove nove kule je. Ha, to je. Ma, ne, šta, svajde to ide. Dok ili skoriš sa čikom. Ono. Ali, to ti kažeš. Ono. I ovo od onog, onako, plis, ono. Opa, vidi ga, vidi momčić. Čogin, on tebe može ubit na level 2, tak da pazim. Zatvori, my friend. O, kako ga riješi. Ok. Riješi Jaxa, jebota. Ej, jebis. Kaj si napravio? On ti onak ide skoči na mene, ja sam dešam. I ono, nije me stano, nije me damage. Riješi, ja ti kažem. Kak si dobar, ovo. Ma, najjači sam, jebote. Doći, ja sam, evo je ne. Pa, majke. Hoćeš, hoćeš. Ali malo sutra, re nekdo ne. O, već vidim, boće. Čekaj da imamo kaj meni tu, sjebano. Ah, fuck. Ništa. Halo, kume, došla ti je Jax, najjeba se. Ajmo sa Renektore, runda 2, gdje smo stali? A gdje si ti, ružno oko moje? A jebem ti mate ljudi, mrzim ovog jebenog Jax. Flash Jax. Idem ja, idem ja, idem ja, idem ja. Flash se fizik, Jax se fizik. Uzmi kill. Ovaj ti nema flashe. Bravo, to je to, nice. Nice. Kao sad, piše mi Jax me ubio kada, killed by, aha. Nešto novo su dodali. Eternals. Ma. Glupost jebat. Šta je merica, jauće, jauće, majke mi. Cvejice, cvejice. Svejica, svejica. Majica na. Samo ne znaš što malo mi neka šteka. A ne ove padre, nema pojma ću. Ah, šta padre? Ko je to? O daj, ajde. Padre? Je. Ne. Ne moram. E, tu ide Jax. Kome ide, men? No, no. Nije men, dozim. Roca, roca. Evo me, evo me, aj ček dozim, aj. A da ti ja kažem. Au. Umrijem da sam mrtvo. Možda ne? Opa, bravo. Bravo, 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 bravo. Ima me i njega. Nemam stanje. Nice. Bravo. Ica uče ljudi šta nam kažem, Ica krag, neće. Ajmo dalje. A ja, e. Pa nisi joj ti učio igrati, jel? Pa je. Da. Svi znamo da se ona će. Ica uči, Ica uči. Još da se ima lutu kako bi lijepo izgledala, onak lijepo i sve. Poklopno. Gdje je Jax? Ica faker on. Ma Ica masa. Ovo je padre umro on. Ma Ica uči je to, 3 na 1, o, 3 na 2, sorry, sorry, sorry. Ja kao nisam pomogao. Dobro, sorry, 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 a koji se odmah furiš? Pit nije dobro. A, škrivi napisao boost, daaa. Okej, ooo, sranji. Zredo, to onaj fizi main koji ne zna, je hita. Jevi ga, jevi ga. Daj,
ček, sam moram na stream. Ajde si. Au, ala vera, ala vera. Ne, nisam stigao bacit jebeni. Nisam stigao baciti jebeni Winvald za trme Jack stana. Šta Renekton uluta radi? Kjela se. Onak dobi puno HP-a i Fury mu se brže, ono dobijati od crno sranje brže. I puno jači, ima više HP-a. I raditi damage oko sebe kod ti sa onim pasom svojim. Ali on tebi ne radi ništa, jer ti njega kantaraš. Cik, dolazim, dolazim, dolazim. Bravo, okej, okay, projek preživjet. Ljubi, kogu možda ok, jel ta jeba. Da, ne ideš pravno meni. Nice. Kožim kako se sad ovaj bot ne žali, nemaš. Au. Idem. Ako mi stigao, okej, okay, imaš ju, bra. Dobro, ja ne jedan stić njega. Dobro, ja mogu. Okej, okay, nema. Ej, šta su te, a? Ti si ovdje. Hoćeš ti meni? A, malo suču. Kako sam ja. Vidio ovo napisa sam mid laner. To je prvoske, ali nije bitno, nije bitno. Ja sam ja. A gle, pomogao sam ti dosta ono prvo, samo veličio sam. Dobar, ajde, dobar si, dobar si. Aha, ne. Zlato. Svi znaju da sam došao. Jaj. Ide ti Jack, vjera. Ja sam se sam htio na kilo tamo. A, video je da idem. Jack se tu. Idem ja. Znači koliko me Fizz živcira, ali sam stoji po tarita. Aj. Kad zna igrat, bi ti rekao. Ha, zna, da. Ali prvo na Fido, pa onda tek igra save. A šta će, moraj to ne. Opa. Oooo, pić me. Ija. Čogi na aparatim. Dobar si Fizz. Ne zna hitat, ništa. Rašaj, to. Aha. Još ne igraš TP na Mordekaiser, ono. Ignite je onak beskoristan za Mordekaiser. Ja jebim ga kad se uzao prvi puh. Koronavirus donjel sada.
Čogi DSS. A? Čogi DSS. DSS. Šta je to znači? Dobro, dobro. Znači, kad nema ti tvog lanera na lane-u, ti baci ovaj tu ping. Znači ovaj tu. Aha. Da, da, da. Sada ne, sad je mrtav. Sad, sad smo ga ubili, ali za ubuduće. Sada je jedin, da. Dobro, ja ide rush. Ide ti Jax i Fizz na top. Neka. Pa bježi, pa neka, meni ćeš dat ćeš kill Fizz, ono. Neka. Mm-hmm. Treba to malo. Ej, dođe. E, nemoj. Dobro, onda daj. Čogi, zašto? Dečki. Aka. Ajde, vi igrajte malo, right. Ja idem malo nešto drugo. Nemojte me, ja. Čogi. Ajde, e, cik. Kaj sam želeo reći? Ti si master level 4, ne? Da. Kad dođeš do onog Vaycore Hacka, onog Shabana na zemlju, on je prelagan za ubit. Ja već mislim da će on biti ono the final boss, ono jedini ovdje koji će mi čak malo napraviti teško vrijeme. Jebate, meni više teško vrijeme dalo ono jebeni war nego ono. Nije tako teško. Niš, ja do... Aja, posljedno. Završki. Kaj ba? Jel ti još i uvijek igraš Rainbow? Jes. Sam da je puno. Ono, mislim nismo dugo vremena igra, da budem iskren. Ej, ide ti Renek na roci. Kajsa ima 7-1, a to je gdje. Ja sam veći level nego ovaj Renek. Ej, roci idem ti ja pomoći gdje. Carol, da su bacili na to, ali sam ga riješio. Ovi bot je tako retardiran. Hvala. Taman. Bilo je slučajno, ali dobro. Nije bitno, bilo je. Joj, bacit. Zadnji moment. Tamo da ću ga udrit, pa nema veze. Nema veze. Idemo na Drake'a. Bilo bi poželjno. Evo da bi nisam imao plana. Ja nam vorbi ništa za... Tak, idem. Nice. Deši piš. Da. Ali ovo je odlično, uzeli smo Drake'a. Znam šta su ovi glupi? Znači idioti. 0-4. To je taj score. Barem jedan. A kaj da radim kad je ovaj retardiran? Ko je rekao da mene nema? A ja stigu. Idioti ovi na bot. Jebote, led ukradem kill. Jebem li ga, ko je izrija? Ajde dođi glupa, ne glupi. Ej, jebi ga, išao sam njega spas, na kraju sjaj. Nemoj njega ni spašavati.
Da, ne vrijedi. Ne vrijedi, vidi. Trebamo Kajs ubiti, to je onda GG. Sve dok je Kajsa živa, ubijat će se. Ja mogu Kajs ubiti. Lagano. Samo stanem. Mogu se uzeti redacik. Ne, izvedim se, nema da. Malo možeš ako tamo. Na korona. Vidi ovoga, slabi je došao. Ne idi samo roca, doći će svi. A znam. Pa dobro. Čogi, kaj radiš ti kojko? Ja sam se kurao oba dva Drake'a, au. Najnajba. Ne, ti si najba. A nije. Okay. Joj, šta mi utječeš, majmicu. I opet vi ukrajete mi killove, pa to ću. A ne bi ga ulovio. Ne bi ga ulovio. Ne bi ga ubija. A skinjam skoro sve killove. Evo, onda drugi put ne bom došao pa ga ulovio. Baš. Može, a sve jedna hvala. Idu na bot. Ja ću kupiti... Imamo 5-4 sad igru. Ja ću kupiti Black Cleaver iduće i jel moram biti tanki za ovu rundu izgleda. Ne isto. Ja ću čekat te zarodca ovi neko pomro kazno. Joj, jebo ti mamu. Glupo se umre. Kaka huk. Ja pod stanom 0-24. Kaj se, kurcu, bro. Koji kretin, sve će ubit cover. Ma neće. Old fish će umrit, neće. Eto mes. Brani taret samo, brani taret, čogi! Čogi, au pić. Bot nam je useless, ne vremo. Nis treba ići baš na njih. A dobro, bar sam kaj su ovdje, ajde. Mrtav si. Nemaš ti jebati sebe. Mrtav si, čovje. Nemoj ga pratit. Čogi, nemoj ići. Dobro. Ajmo na Drake'a. Ja nemam mogu sad. Dobro. Ja, mislim, dajte, ne znam je li čast ići prvi stila, tad možeš, a ne. Ne mreš, ne ide, ne isplati. A možda ću prvi neki kill. Skoro penta. Yes, prijatelj. Dobro imat tih sad, baram. Pusmen. Imate barona sad imate barona. Let's go, buddy. Kako on kaže ona pisma? I'm on my way. Samo da ovaj ne umre Ezreal, da ne umre to. Jebi. Ajmo ljudi, ovo nije dobro.
situacija. Ja idem. A, ali znaš koliko je malo fala da ih sve ubijem zapravo. Ujebo ti ja, čač ću vajst više. O. Da. Ništa, bježi. O. Aj, aj, aj. Ne mogu ja. Nemam smajt. Sam. Ne, nisi joj trebao. Dobro, dobro, nema veze. A baš je ne. Pička, mater, ima veze. Sad smo mrtvi. Znači, jebo te, Isus. Ovo je gore uskribila jebat kad ste bilo šta je šta. Znači koji kurac? Imamo game i prvo. O, bok te jeba. A kaj sam ja treba? Samo da ti kažem. A kaj sam ja treba? Ja sam je stano, znači išao sam je ubiti i... Pa imao sam na ulti, bote. Kaj su da je ubimo? Da, ona vezika. Dobro, kaj cijeli ti ne, radi? Ne. Alo, alo, daj radite nešto. Jel igra to? Ne, sad ću te pomijeti. Ajmo, brate, mene odmah ubijem. Bravo, ne, ja. Ajde, kad ti dođe? GG. Čogi, prodao si game. Ope ja, jefe. A, znači mogli smo ubiti na Barona, kaj si ja ti nju ultaš, a imao sam je na knockup, ono. Jebi ga. Ja išao nju, onoga drugoga, pa onda nju cuva. I na botu sam mogao pentu dobiti ult, jebi ga, to me kaj se opet sjebala. Jer je bila na fida na botu. Ja nisam ništa mogao, ja. Ljudi, odvoj. Ako se neke očeš meni žalit, ne. Ti si dobro da igra te neke reći. Pa ja loše, opet. Jebi ga, 1-8, ne reći da si dobro ti. Kaj sad 25.000 vode? Evo je Denis. Pa dobro, niš čurno. Ubija leve na bote, idiot. Sad će ja na topu igrat, ja su. Vićeš sad kako se... Nemoj čovog igrat, ja su. Ne, da mi ja pokažem tata, jasva. Nemoj jasva igrati. Ček, stani. Stani sekundu. Tu do lence ovdje je. Pa me sad je. Pa vidi ga, kar piše poruke, daj me nemoj. Pardon. Vojne, da. Či igra to je projektor. Čuješ, neki vojne ga kapula moće igra. Ču ga da. Kapula. Onda čekaj stavim. A ne, ovo mene zove, ouu, izvini. Izvini. Mislio sam da on hoće igrat vamo, sorry. Čekaj, imam još jednog igrača, samo sekundu. Pardon. Nada sa prasa, jebo.
Ko mi reče da se ja nje peče, pa misli da nas... A, ko je zvao ovog Dolenceta, jeba vas. Može da si ti ime zvao. A ne si ti Dolence, bok te, ti si kreten na kvadrat. Češ Dolence jebote, ko je te jebote? Ovaj padre, Isus se nije jebote. Ima neko možda nešto protiv padre. Da, ja, ja. To najslabije. Padre, ajde čao, šalim. Padre je način čovjek na sve. Ajde, onda, nadijače je ovo. Padre, najde. Otišao. Ko otišao tu? O, padre, najde, pa ti si otišao. Neko, neko. Jasno, nisam rekao. Co? Šta sad ja reći? Padre, da imaš neke rolo, da ti nema dosta. Mhm? Jao, Siri, izu. Evo mu igrali ili ne budu? Ajde, evo, evo, id. Jel buš ti snapa u boga ti joj? Jebo te Snapchat. Vata je žene za gujicu uživu, a ne tu vas u vata. Interneta, jebo te internet. Znam ti da se ti ja čača, da te ja izreca. Vanka, fata je žena i dovedim žen pa ću onda... Ja sam, daj vodi ti ja do kerija. A, super. Kaj da ti kažem, bravo. Ajde ti, rekao sam ti, ti si... Kaj? Ade carry. Okej. Ne, a, mislim, možete support vidjeti. Nemoj ESO uzeti. Nemoj slatki, zajebat ćeš se. Ja, da, ajde, ja ću support. Ne, ja ću biti support. Ne, ja ću biti support, nećuš igrat Caitlyn, nećuš igrat Caitlyn. Ne, pa nemam Caitlyn, zato neću igrat ADC. Ne, ja ću biti support. Evo, danas na Morganu, ja ću support. Evo ja banano blica, ja sam support. Is, kak tebi šteka, da bolje da sam ja AD carry kad sad vidim koliko ti šteka. Zapravo bolje da dođemo game, to bi bilo još najbolja stvar. Da. Ko je Sona jebote? Šta je Sona? Support. Aha. Mhm. Štemer cik, jebal te poruke snap. Bra, bra. Pate, žene za kujicu, pri ovako... Dobro, Čogi, ti karaš sve tamo u Splitu, znamo, znamo mi to. A, ne, nije baš da kara, nego no. Više, ono, znaš. Oh, on ima čitak. I blew like a flower in the dawn. Imam ja sada rješenje za Caitlyn. Al naš ovaj mrzli, znaš kako ti to jebač, e. Ne, idem li teliti. Ko? Ovaj mrzli. To je jebač, no, pravi. Ovo je najjači, nema, najjači. Znači, koliko mi... Dario, set, uuu. A šta sad? A ništa, izgubili smo game. Sada zove hak. O, zašto? Pa ja ću ih ispolkat sve ću hubit, ti si. Aaaa. Cik, jesi vidio prošlu rundu? Znači, skoro sam ih pentu dobio, ali jebi ga, nemam sreće. Kad si igrao Gina zadnju rundu sam vidio. Oš sad vidjet, 1000 AD-a 35 minuta. Igramo AD team. Dobro, 8 stajit. Lažeš srću, lažeš dušu. Ja ću ovak buildat Lethality, jel mi se builda Lethality na Varusu. Ja ću žene buildati. Kako je da ona pisma u pesadu? Kaj kažeš ti, mrzim? Zato li je radi. Zadnji put kad sam ga igrao, bio sam 15, da? Kaj da on. Easy S-ovi za Varusa.
Čekaj, šta mi je ovo, čekaj, kad pritisnem? Ne, meni nema... Više games Dario, progress, ali nema... Što je ovo, gledaj, kad pritisnem na Dario 60 klik, ne izbačuje mi samo ono mastery, nego ovo takedowns, epic monster skill i... Je, sve smo pripravili. Kako to da sklonim, kako sam to... Ne možeš to, to si ti novo dodali, to će ti od sad biti. Što samo njemu? Pa zato jer on jedini onak ima to, mi nemamo još, mi se tek... Ovo je ti ovo prvi game danas. Da. E pa onda nemaš još to. Aha. Ali će ti za nekih 5-6 game-ova, ono svima će ti biti. Kaj će biti cijena? Pa više ovo što je Darius, stisnu na Darius. Čekaj. Neće ti... Neće, to moraš kupit s Blue Essence. To moraš kupit sa Blue Essence-om ili sa RP-om. RP-om, ja ću kupit sa RP-om i Blue Essence-om. I šta, čekaj, šta to, šta je to? I onda kada flexaš svoj mastery mode, bude još veći flex, ono iznad toga. A. I to je to otprilike. Ok, on sasvije, možda. Možda, jebika. Zašto vi kupujete majke skinove u game? Sam vidiš Čogija Mordika iz srski. Alara, dobio boks. Šta? Pa ima i ja skinova, ne znaš ti to. Ma skinu kukoš. Cik demo reci koliko sam potrošio para na ovo. 6,5 tisuća. Pa. Koliko? Nije mu dobro. Kume, treba te ja dobro reći. Treba. Al to na jedan account samo, sve skupa 7, 8. 7, 7. Bravo. 7,5. Zato sklava u sebi jedan lipi novi motor od 50 kubika i vozi. da meni baš možda ne. Još bi kit stavio na njega da ide na 70. I onda bi trošio još više. Štijem što da trošio. Pa normalno, to se porazumijeva. Jebeš motor s blokadom. Ne znaš ti to nije, kao se skida blokada 100%. Znaš ti šta je uoče blokade? A znam, bok, to je... Šta je to? Znači, ne znam sad točno, ajmo reći kak to vi... Jesi ti išao u školu za mehaničar, nešto tako? Znam sve, zato jer sam mali nogu radio oko mehanosti. E pa, dobro. Ja znam da je blokada, to ti je tvornički onak, da ti stave da ne mora proći motor 70 ili nešto tako. Tako je. E pa, eto. Blokada, šta ti je bilo blokirao i okretaj. A da, krenu ti ga dobro. Brzinu, tako te stvari. A šta je caka? Ti ne možeš nas s time proći sa tehniče. Caka. Da. Ej, jebi ga to nešto. Možeš uvijek vraćat blokadu kad ješ na tehniču. Kad proviš tehničko, onda možeš opet skinuti. Još vam probat skill od reda. Vratite se pre na bilo. Sada će GOP trojka, GT, TDI, 106 punja riješi sve. To se zove Modern Kaiser. Pa ne znamo koliko mi auto ima kuna. Svaka. Čovi, flexas. Skoro. Da ga nije izvukao, da je bio panik. To je da je bio glup. Doba. Ti si žena. Ajde kume. E da, mi možemo fokusati s onom, ja, tako ono tako. Bile boli disco. Daj ne, seri, kako je on bio u range da me basic-o toko, krenulo je ljudi. Či kako je lik bio u range da me basic-o toko, nije normalno. Ma ne, prvo. Ma ne, ali ne znam kako je lik bio... Hehehehe.
smrzak te nije dobro. Šta vi radi, znači, majka? Znači je, ne mogu. Šta je ovo? Pa to ti je kada... Flexa. To ti se, to ti je novo. To ti je to, to ti je flex. Piše to si radi. Kad misle ja kak se ja dobarim, imam za bloje su se trenate. Tak će mrzak. Ne, ja ću za RP. Ma sorry, sorry, još gore on. Baš. Kako sam dobro trošim pare. Mislim ono, kužim recimo za nekog koja ne mre više kupova čempione, pa to ide kupit, ali... Biži, biži. Štemerica, ja ga uči. Biži jebote, ča. Ej, kurac. Krenula, a čoki. Krenula me, raša me džangle. A di je džangler naš? Ma. Evo ga, ovo je se zakuca. A padre ti džangler, to džabe, to ko da nema džangler. Ovo je mrzak, ti fakat ne mreš. Ovo je toliko loše, oprosti, ali ovo je stvarno loše. Ma ne vidim te, padre, šalim se, ajmo ga upit. Vidio je stan, ajmo, bam. Znači... Ajde. Puć. Ono, oprosti, ali ovo nije dobro. Ne moraš se oprosti. Eto me kodarić, evo. Kao ovak tu, ti tu baciš lukom. Eto mene. Drž ga, pusti ga nek biži. Samo pusti ga nek biži. Pusti ga, Što da ga pustim, bok? Još dođe ja so i ubijem me i mene i padreta. A padre sam zna skočiti i uzet kill. Kad imam nula kill. Pa onda pusti kill ono. Pa treba onda kill. Dođi, ajde sad. Skoro, dobro. Dobar si. Padre, jebem ti. Mnogo sam failo, da sam to greško. Failo arti, failo ovoma, ne. Znači. 1-2-1, to je to, znači smo. Vidi se na koga je. A što vidaš, Rošiću? Aj, nemoj da sereš. Dao sam mu double buff, ono, to je to, samo jako. To momke... Dva levela već, samo jako. E, sad nema ove, mogli bi ima ono... E, bravo, sjetio ti se da možeš što ono... E, hite. Skoro je bilo blizu. Aha. Ajde, već. Šta me ovako damage-a jebu? Pa daj, odi s menom, nemoj. Sad ne želim umret baš. Kad ti treba ići, mislim. Ti se nakilaš, kožiš tebi, kad ne vrida. To je taj gank. To je taj. Nisam teo uopšte da ti gankujem, nego gledam šta tu radim. Gdje je jungler sam, reci? Spokoj, evo me dolazi čak. Pa tu ti je jebat, ovaj set me jebe, di go stigne. Evo šta ću. Evo te konj. Evo sad ti ide doli ono rush. Sad ću ga jebem, ja neću niće. Znam da ste dolca, Svet i Daris. Eto. We got a problem. Aj, bit će bolje. Ma, to je to, Rok. Nice. GG. Daj. Ih, Patre, zato niko ne igra s tog. Jedi. A ček, ti mi želiš vidjeti da si ti boosto pošće. Pa, brate, mnogo tu se, ne znam kako da ti odrećim to. Evo ga, vratio se pomoć. Osta, a to prvo... Dobro, znaš šta, mrzija, kaj neću biti ljud, kupio si... Možeš holat još... A, jebo, majko, ja su mi diže živce. Damn. U tako dobroj poziciji, ono. To tomo samo mogu napraviti milion damage. Ajde, fume.
O, damn, oh, fuck, run. Daj bježi od mene da mogu hodat. Evo ga, set. Kak me to pitalo? Opa, bravo, mrlja. Opa, imate kill, easy. Gazao. I cik je mrta. Nisam. Hasta la vista, baby. Ja. Nemrem ja ona, ne. Nemam support. Jo, Vitario. Alo, naš kaj, aj, poprosti. Ouuu. Nije mu dobro, ljudi. Ajme, meni nije mi dobro. Ajme, meni ovo nije san. Da. E, ima zapravo još bolja pisma. A to je ovako ide. Magla svita, magla opla. Alo, Jacksu, ovdje ti moguće da ti ovi. Tako da, pas. Lol, ne. Metujem, pa šta ne zoveš jebo? No, pa sad si ga na ovu oku udari. Lijede vam jasu. Ne, nema. Biži. Beži ti, samo ovo. Dajde ovo, da. Mami truti! To nije ni prvi item, to nije ni prvi. Jer najbolje meni ulta onak pola njena. A vidio, alo. Svi su gori, šta evo? Ali ona radi damage, ona. Lujem se čuva jebo. What the fuck? Kuriku. Kuriku. Ja nemam heal. Kuriku. Dobro. Gdje uživati, dečki? To, joo, ja ne. Boja da ne pitam. Ko je Jack, samo mi reci. Padre. A ti iz Padre. A vidi kako te krenulo. 0-3, ja 4. Slušaj, Padre, svi se mogu poboljšati, ali ti ne. Dođi vamo, ajmo. Alo, šuti top laner only, e, nemoj mi ti govorit. Igra supporta upravo. Puj! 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 Frajer vam ima QSS, kaj joj čekam. Da mi nisu zamini, ali neće ćeš bit. Znam da ti ih ostavljam na latki. Pa Čogi, ti si useless proti Dariusa, ti to znaš sad, zato je li zapravo zna ima. Sve viš čisto, što ću govorit? Oh my god! Šta govorim, pa kupio je čovjek QSS. Bravo, ti kad ga lutaš, bravo, sad koristi ovo, jebete živote, koje stike. Ne, verujem, brate, da je najšoj, mislio sam da je prazan main. Biži jebote. Kako nisam, brate, kako mi pogodio ga? A šta? Fidajte mi ga. Pa ono, 1-4-2 baš mu i nisam ga toliko nafidao zapravo. Nafidali ste, ja su obovem svakom nadal. Umro si dva puta ti od njega, ono. Padre umro isto dva puta i ja sam umro dva puta. Ali ja sam njega ubio 3 puta zapravo. Ne može joj jungle, stvarno nije lepo neko. Kaj je to bilo? Kaj ti radiš? There is a child right in front of me. He was all a joke.
Hasta, hasta, visi. Beži, pročiću, beži, pročiću. To si lud, pogledaj mapu. Pa ne može on mene sustići, jebik. O moj boj. Ne može nam niko ništa. Ja ću sprići. Uuu, šta, boli se zem. Aj. A daj, ajde. Ma ne mrem, igra s tobom na botu, kužiš, nisi hito ni jedan hook da mogu damage na ta. Ni jedan, nis po tareta si huko dok su bili, bravo, bravo. Hasta vista, baby. Padre, kak si ti level 6, aj ti mi sam to malo pojasnio. Ne znam. Ja kako podostajem, on ne. Vidiš kako ja radim, držiš distancu od njega i ne može ti ništa. 0-4. Ako ti džungla ne dođe, ovi karabinovi se, onda snaj. Od zone i Kate, da, to neće raditi. Kombi, nek, sam ti. Rodca ti si, ono, on te može dajeva, ali malo. Nema ult. Ne, ali ima B. Pa dobro. To me je više nego dobro. Aj, pomozite mi, drago. Isuse, Bože. Kak ćemo umret sad, gore? Ja nemam ultu. Bra. Bježi. Tebe ću ubit Sona, ono. Bra. Imate Sonu, ak imat puk. Au. Koji? Ta ulta. A mrtvi ste, bježte rađe. Imaš ju cik. Čak i možda i možeš ubit. Da, imaš jeben damage cik. Da, znam kad buildam. Nije bitno. Nice. Jebik. A neee. Hasta vista, baby. Super, kaj si ti dobro. Ne, opa, imamo ovo od pajka tamo za item, to treba. Ima na čemu. Tako. Snipe. Daj, svona od prije. Treba se kući stvarno razor od. Ne, to uopće ne ne buildam, ne. Beži, beži, beži. Da, builder da ti ne vjerujem po vječ ovako samo ti iđe. Ne. Da sam ga preko bit. Ej, dobro. Nema, ajde. Pasto, da ja nemrem, ne, nemrem se micat od fucking miniona on. I ne mogu ovaj kutu radit damage, kako nemam supporta. Dobro, tako, nemam baš bitka s nekim drugim kojima, tako neće biti. Koj? Koj je taj range? Da daj, ajde. Daš Sinter. Ne, mislio sam, ne, ne. Bože, sad ću tvoje. Znaš ko misli? Zak se ti flasha onako njega. Htio sam da uvodim sve, da ga stanemo da gubijemo i failovo sam mene. Ti, ovo ti ovo, šta ti napravio? Čovje, ti si AFK, imaš 0-4, nemoj, molim. Ja sam dobar. Da, da. Ja sam još dobar za stare dane, nemoj me zajebavati. Za stare dane, to razumije. Jebi ga, kako mogu svima vam biti čačiš, neću. Rađe nebija. Ne baj, samo mama, idemo po pobjed, aj. Ja moram samo nastaviti bar dobro i to je to. Moram igrati od Kate, ono sada trenutno, to mi nije dobro. Ostaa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 
Slažem. Nice.
Tako se taj posao radi. A ja su, a ja su, a ja su. Daj mi dolta, daj mi dolta. Jofi, čekaj. Next. A što hoćete vi, ja imam 8. Koj? Kako to nije pišao? Ajmo ovo. Jebati. Oh, došao novi update za LoL. Došao ovaj... Eternal. Da, da, bravo. 15, jel. Može. Što je došlo? Smiricu. A umri, kužiš. Može, ajde. Chill, my dude. Oh, right, evo ga. Jedan jedini. Ovdje me može pikat, a ja nema ništa. Ajde, full deck. Ljudi da nerfali su to kaj sada, kad si solo lane. Aj, ima support item. Ko je? E, znam da ste... Ja, isi. Čogi, nisi to treba napraviti. Da, pa kad ne. Ima QSS pravi. Bravo, sam je pustio da. Ovate, čini. A šta ideš tamo? A uvati li mi bilo pijuš bušpunu, nisam znao da im dušat. Jesi vidio da bježi? Ne, nije bio tu Yasuo, tu set me nama tu žbunio. Yasuo pobegu. Kod bula su, negdje idem na gledu. Da, da, da. Da, mora da se uvijek tako. Hvala. Tu radite nešto, tu idem da zemlja. Tu ti setno sam. E, vidite, ja sam da pasio. Da, ne rem niš ovo, ako je on tako close range, ja mu ne mogu ništa. Uvijek se neko stvori, jebem mi mamu jebam. Kak mrzim pajka. Znači niš ne radiš cijeli game, imaš 9-0 ačeva. A nemaš pojma. Nisi nijedan hook hitter. Rush B. Ono, znaš, trebalo bi bot iš u defendu, ono, jel si support, kužiš? Evo, ja ću. Pa ne trebaš ti čovje, ti trebaš top defenda, jel si top lane. Evo nast. A jebote, let. Zaš se išao, Rig? Zaš, sam sam gledao nikak. A pravi ti je rekao još da tu. Znači, ako ti nešto kaže da je tu možda, znači onda su sigurno i onda nema šta traži. Nisam čuo, sad ti gledao sam u telefon. Ajde, živio te. Kak da tebi čuo? Ma kak, nemo ga uteš, nemo nikak. Odakle, pa rekao ti je pravi. Gle, pa to će ovi... E ne gledaš igra. Ode van. Pa neće biti jasno. Treba mi jeđe on night. Treba mi jeđe on night. Daj! O, kako ti uspiješ fullat ult od pajka, bog te jeba. Nije full ult. A znam, nije imao HP-a dovoljno da ubije, ali koji kurac onda uopće ultuš? Istekla bi mu ult.
Iskoristio je prije, pa onda iskoristio. Nisam. Nije. Bravo. Nego bi crko već. Ne bi crko, bok te. Isuse bože, Isuse. Alo, to fulaš Q, fulaš E, fulaš sve na jebenom pajku. Q nije pogodio još ovaj game. A vidio sam da je pogodio i to dok su bili pod taretom, to sam vidio. Alo, top. I sad ćeš umret, gledaj. A naravno. Top, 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 ja su Lugaren, svi gori. Kak je? Baited. Ja ne mogu igrat s tobom na botu više nikad. Znači, s tobom su mi najgori gameovi u najkrišu. A Gina nisam mogu igrat. Jel' ih opet nisi vidio, padre, bok ti je. Pa nemo, o, sad se namrti. Alright. I kak da sad to defendo. Tamo nam se na healo. Ne, se više ne da, ovak igra za trsan gubim, znači. Ma, daj. Koliko god bil, ja dobro, znači neš. Tako, fino pol HP, a može. Namera ovako. Nisam ja za jungler. Ej, a možeš ti hookat ako ga ja rutam? Nije bilo. Pa nije sad, ali ono, da ga ja rutam, teoretski, jel bi ga ti uspio pogoditi? A, ništa to. Ali nije mu dobro, huko je nešto. Daj, fucking... Ja idem na Drake. Isuse bože, kada. Najvrlo to se kako može. Baci bar doli ovaj, pa će ti ja ovaj skleporta tu. Proč. Ma nije niko. Prije što ću. Ja, koja je stvara sa Daxovim ultranja, ne znam da ti... Sada ću toga zaboravio sve da pitam. Evo mene, sad će vam biti bolji. Tu su Caitlyn i Sona ubiš. Jesi čuo, Glow, Sona. Bam. Alright. Vrijeme za bižanje. Čekaj, kurac, su bilo mnogo. Fajta, nemoj se fajta. Ja sam žrtvo svoj život za vas. Kako ulta od Caitlyna. Mast. O, svira klavir jebeng. Sona. Te ulta od Sona. Šta svira jebote, lek, nisam na psisu. Bratik. Ubio, ne da sam ostao ulta, bi me natušao. Pa dobro. Kuš, ja mogu radit damage, sam ja trebam ostao živ da ono bilo, kada me Caitlyn gađa, a ja ne... Vam! Vam da... Ja ću puno stati. I ova isto. Nema puno. To je to. Nice. Evo vidite, imam ja damage, samo on. Trebam ostati živ, trebam pink. To je. Vidio ovo, profesionalce. Ma to. Zero death, boys. Bravo, ono. Zato svi umiru, ono, oko tebe, onaka, ti support. Malo si useless, ono. Ko support, ali ono, ajmo reći. Ja se vraćam na top. Nemojte birat top slučajno. Je li ima neko od njih farma? Set malo. Set i Darius. Halo, projektor. Onda ću ovo uzeti. On ti je support, znaš, on ti uzima inače farm. Halo, nemoj mi uzima Varda, jeboga ti. Ja ću uzeti Reda. Ja ću ti pomoći. A lik, ja sam jači od tebe, ali dobro. A on. Ja daj uzet ću ja cik, nemoj. Pa znam, ja ću čekat da Fadre ne dođe. A nemoj te uzet. A Fadre bude, vidiš Fadre. Vidi. Ajde vidi ovo. Uuu,
neću za ptice. Ti šta radi, džubre? Ej, ja malo mogu jebiti sebe. Može bot pomoć? Aj, kao mhm. Može. Ode Baron, nemamo Varedove, da. Baron oduzeti. Kad ne, kad imamo tak dobro support. Evo ga, da, da. Da igra tak support će, zapravo. Da, ne isti support. I am at my best. Cik, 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 cik. Šta? Hoćeš ja sledeći kod igra? Ček, ja sam full build. Cik, to ne možeš, ne prihvati. Oooo, ne, ne. Ajde, dobro, možeš. Zak! Šta priča? Ja mogu da ti igram Sonu, Morganu, Blitz, jebot. Thresh. Šta god poželiš. Doček, a! Ja neće primi damage, killo sam. Au, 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 au. Trami team, trami team. Gdje team, gdje team? Mrzak, zašto si ti tamo? Ide! Zašto si ti tamo? Pucaj, tako. Ljudi, može help. Cik. Gdje se od tamo? Daj da se na healom. Sam ne smo nam uzeti treći inhiber, će onda biti previše minjena. To je to. Nemamo niti clear. Treba nam AP za clear, ali ovo nemamo AP. Ali ovaj... A dobro, imamo pad round. Jogi! Rađe, ja. Vodi Liandry Stormwind. Šta je to bo? Mask. Da ti daje HP i AP. Evo cik, pogledajte. Dobar. E, drkan. A kupio si Storm Razor, ne slušaj. A ja ću poti. Da, znaš za šta se zaskuži, zato jer inače imam rune koje daju ti automatski to za Storm Razor, onaj, ono sranje. A, da, znam. E, ali imam Harvest, iskužio sam, zapravo nemam to, mogu bi kupit to jer je to inače jako korisno. A, pa ne. Ali, ja bi rađe roko nego... Fleet Footwork nego potom Dark Harvest. Možda sam ja na ovo mogu dar kare sa nekom meta, ali... Ok, dečki, ja sam mrtav. E, tu je set, tak da... Ali imaš spell shield. Ako te on odmah ulta, to neće nikad. E, set, set, set. Set ide na... What the fuck, set inta. Ne, ono nije. Lik... Ona down mid, ono. Lik inta. E, ja bi mogao... Oh. Dva shota, i to obično, ono, vjerojatno sa onim kritom bi ubio. Ja u jednom killam, dok sam, kad sam upalio V, umrlo. Eee, defat neko ljudi, ono. Glava sa Kate'om. Bravo, čovje. Daj, halo, kaj radite? Ja nemam ability-a, frajer. Support i fucking Jax. Daj, ajde, ono. Sad umrite. Ne možemo, kad imaju sljedeći. Ipe, Jax, ne možemo ništa. No, ne mogu nam ništa osim što Gino može ubi Darius, jel bil da dečko arma. Bravo, Padre, jes ti puno stavim. Ne, brate, nego može, može. Kupi ovo, kupi ovo, rad. Evo, ostaje bar dve, tri... Ej, jebot. Pa, ej, ej. Vratit ću bot, vratit ću. No, nije naopće ne gleda. A ubio sam Kater, ali dobro. A dobro, ej, jeben ti, ja sam... Jebi ga, budite po taretom, nemojte njih ubijat. Pa moramo defat sada, Grim. Rekam ti oni, just do it! Ja idem fajta. Nemoj tići na njih, ja idem fight. Ne, nisi mogu vidjeti ti Eternals. U game. 952 AD, ajte. Možeš i kupi
kupio ovo, bro. Na više mjesto. Ha, prodaj jedan Infinity. Ne. Kaj ti znači imati Infinity kad nećeš raditi ovom sarmom na DNC? Krit. 100% krit. Dobit ćeš je... Jel ti više običan basic attack? Aha, to je ovaj. Znači njima nije dobro. Jo, jebote. Kako vam je tebi ti radi? Ja i cik sam sa strane i sam duft. Pa to trebamo raditi. Pa da, pa znam. Pa nisam jebeno glup, okrte. Pa pogledaj mrzlja. Zato ja sve vreme ulećem i vi to radite. Pa dobro, nešto. A gledaj ovo, ej, a gledaj ovo. Baza, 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 baza. A gledaj ovo. Čik, baza, čik. A kak da ja to defam sam? Ajde, daj mi objasnim, ajde. Ne treba. Ajde objasnim, ajde profesionalno. Ku, da to je... A Padre je malo beskoristan, onda sada... A malo više. Malo smo umakve. Igre i Jack. 3, 2, 1, ajde više. Jack si ima posljedno s potencijala. Za no skill playere, da. Al Padre je pun skill-a, pa ne vrem igra Jacks kao što. Pušti, pušti, pušti Jacks. A jebo te, Jacks te jebo. A jebo. Ja govorim, pušti, pušti. A ja uđu. Zašto kupeš ovaj item na moru da kaj se? Okej. Kaj će te to? Ne, Padre na moru da kaj se rekupio to. Pa da, znam. Alak, baš to i ne trebati. Ne treba uopće, ali... Da. Dario si je ovdje, a fuck. To je cijeli game, znači, od početka. Morde, odi, odi tu, morde. Neko, au kurac. Može pomoći. Ne, pa rekao sam da ideš kod nas, a ne da. Na potrebe sada ih. A ovdje se oni će uzeti barona. Ne možemo, ne možemo ih uzeti barona. Ako su glupi ne idu, neće ih. Pazi. Sada kroca umre. Da, gotovo. I'm out. Da, ti sam bježiš ono. Perfect score, still perfect score. Da, bravo, i radi tebi ćemo perfect close the game ono. Kako si? Radi to perfect score. Što si? Pas, pas, ult, znači. A meni ovo samo nije. Au. Znači ja nisam gledao, ja sam gledao jebeni mobitel. E, sad je GG. Ja gledam jebeni mobitel, jebemo snapchate. Ne, daj čisti minione. Evo, ne vrem na taj čistu, to je gotovo. Nice, very nice. Čič, easy, man. Gledam jebeni snap, ooooo. Mrzijak, jel ti još uvijek imaš spellbreak? Ha? Jel ti još uvijek imaš spellbreak? Mogu gledati kod možda. Guys, can I tell you something? Ja nemam snage za ove gameove. Ja vam mogu nešto reći? Ne, ja nemam snage. Ja sam jebeno dobio. Mogu vam nešto reći? Ok, meni je briga, ja idem u tomu. Hoćemo 3 na 3. Mogu vam nešto reći? Kaj? Sredjavamo se. Aj, bok.
Ajde, ljudi, vidimo se. Ide, ide malo na spavati. Ajde, ljudi, uživajte, čao. Ja idem u ovu rundu, Lux, nije mi briga na koji lane, ali Lux. Idem u support, čik, zajedno, ja ti igram support. Može to da. Može. Onda, onda neću Lux kad sam na dekeri, ajde, ću. Ček, gdje se to kupa će da vidim samo na sekundu. Čop, imaš doslovno Eternals section. Četrnestiš. A to ti je za sve, to je za svakog champion. Aha, to dobro. To me meni izbacilo iz vola i jedno. Kaj sam želio reći, Krot ima za to, Krot će se 100% kupiti Eternals. Ja sam si kupio... A kaj ga briga, frajer ima kaj 30.000 boja. Čekaj, ja ću kupit. Gdje si to kupaj za, za gemove? Za druge čempione? Napišeš čempiona tam u collectionu, klikneš na čempiona i aha. Ide, gdje to možeš kupit, gdje dođe? Joj. U accessories ili... Ja idem top tima će igrat. Kaj sam ja onda? Vid. Znači ja sam kaj jungle. E, čuješ završki? A čekaj, gdje to tako? Znaš ko te pozdravlja? Da? To je ovo kao... Mjau. Sirius, gdje kako ne znam. E, dečki. Znači ti možeš pričekat samo jednu minutu da si startan. Isus, da se sam čekat treba, dečki moji. Samo. Čekaj, tako možda ne trebam startat, ti si možda mi daje ponudu da ne trebam. Jel, šta dobijam onak, samo flexam i to je to, ne mogu ništa. A sa čim, to je ovo Eternals, jel tako? Jel to alo? Gdje, yeah, na to kaj ja idem igrat. Znam ti daj. Dok se vi skupite, svi i vaši Eternals i... Pa ja sam spreman cijelo vrijeme. Sam... Ja nikad startao ovaj game. Znači jedno ko nije završki je spreman. Završki... Aj. Jesi spreman? Ajde. Čekaj, dakle da čujem lol klijentu. Ja idem top. Kupio je Eternal Sluša Tima, čao. Nis. Nis. To je za... Šta ćemo kada jungle, može. Ok, ček da riješim nešto odmah. Ti kuš da sam se ja zajmao. Da, nek bude sigurno. Ja igram kog želim igrat, ti sad kopiram krat. Igraš fucking Katarinu, čim si vidio njega, on penta... Uraz, ja nisam njega vidio kak je dobio pentu sa Katarinom. To je neko treći video, to jebote... Pa to je cik video i sad kao ja sam bio tamo, nisam jebote. Što ti me na miru bro, nisam bio tamo, nisam bio... Igrali smo Darius Katarina bot i dobio je pentu i... Jebno. Da što ide danas? A meni je, meni je Volibear koji je bio 1.10 stilo kvadro. Easy.
idealno lozio. Aha, je lava, jeb. Oni su full AD, ja sam lokit. Sena ćeš biti. Šabu. Ko je skin, dečki, on? Ima the face. Tako je. Like. Duma vidu. Dečki, idemo full up Eramus. Ne imamo tanka, mogu ići full AP. Mislim da se niko ne žali, tako da mu kuću. Ček, zaki se najma electrocute? Kaj? Sena ima electrocute. Ne znam, zato kaj će nas silovat na botu. Al bolje iće glitch logman. Kaže. A, ne lavi. Ti si tima, sam polka je on. Da, ali ako ona pogodi svoj E... Samo VA i otiđe van. Ili u blinda dok udara po tome. Kako se zove Q, ako udari to, to nema veze. Ali ne znam za duplo ove, počko to onak, ja mislim da je auto reset, tako da vam ne vjerim. Kaj ovo dva inti, bro? Ja sam napokon našao svoj jebeni problem koji mi jebao svoj po dana. Minioni, nemojte odlazit. Flash na midu. E, padre, daj odi ono, molim te. Tu sam, brate, što
Pa mora mene damage-a, tak si ti tank, ono i support. E, hvala. Beš jedna. Prvo sem onaka, onaj healuje naravno. Ništa ne čujem, a na 200% sam. Prvo sem. Oj, čekaj, padre. Kaj da napravim? Ne kužim, pa. Ne, moja greška, nisam očekivao uliku damage. Dobro, ljudi, ali vi čujete njega? Da. Očekivao sam stan. Ja ga čujem toliko, ali mi nije na 200% povedan je bio glas. Mogu jako da pričam, ne bih. Čekaj. Edo mi lako se, ja ću te sve vas smanjiti kad umram. Da mogu njega čuti. Jel me čuš sad dobro? Pa isto je, padre. Aj dobro. Ej. Padre, ti nema šta reći. Au. Uvodio sam. Padre, ti to imaš na support for heal? Da, uvek ga nosim. Dobro, ku? Uvek. Obavezno je heal imati. Bravo. Zvali su me snajpera Lina. A, okej, okay, ništa to. Dobro. A, nisi treba ležat, ali ko će ga znati? Timo treba pomoć na top. Au. Iloj. Ne. Ne smijem se derat. Znači, samo je bitno da se ne dere. To je tvoje na tvome, ono, kako je tvoje? Samo je bitno da se ne dere, sve će biti u redu. Dolazim. Ne ide. Dobro, ima šarmak sad. Vrf. Vrf like a motherfucker. Probi, a ne, ne. Kako ćemo dati, nijedno ne tu. A dobro, dobro. Jebem i ove basic ne smrti. A znam, ima veliki range. A dobro ima ovaj... No, moraš hulkat, kad hulkaš, to je to ono. Al nema još, čekaj da dobim sad kill. Da, drink s vaš atem, ulaži. Dogled, da imaš one ljudi na te. A da. Bravo. Evo kujušim se da. Vrati se. A nisam, bio sam predavan, al dobro je, to je dobro bilo. Dobar trade. E, ova je otišla, sad moramo na ovo ići. A nije, to je. Ima to ovog pasiva, ne nije na healers. E, to je ova. Au. Problem mi ne mogu da ga hukam, ne. Sena, dobro. Pa nije dobro, to je sena. Sam je uzelo support, pa dali support. Je, ali dalje, bil da bi deliti, ali nije bitno, dobro je prošlo. Opa, vidi ko je došao genkar tome. Pa ti je dobro? Ajde, kreni ti. Nema zeta na minu. Bježi sad, izvadi se. Ali su na breaku, da.
i ultala, što je još bolje. Dobro, oni su iskoristili priliku čim su vidjeli da je ovaj na topu, otišli su na pick. Vidim da će vardan u ovom. SSZ, nema Zeda. Ovaj Olaf je pametan, kupio je Oracle odmah čim je došao na nam, prije nego što je došao na bot. Zna da imam mine on. Doslovno imam i ja i ti, znači da to nije kupio bi bio glup nikad. E, Padre, a jel te mogu nešto pitat? Piti. Zašto nemaš support item? Ne gradim support item. Aha, okej. Okay. Pusti mi, imam svoju fotu kako ga gradim. Dobro, sam ti daj. Pa to ti je jako loša, dobro. Da, vidi. A znam. Ne možeš da bi od gold kožeš no, onda. Kad mi stigne ovaj ulti. Tu razno. Ja ću sad samo last hit da se vratim. Minion. Bravo. Še su naše tvoje? Dobro, ne idemo. Do kule tamo ću se dobro. Ne, dobro sam. Možda budi spreman, evo mi kulti, budi spreman na flash ifu. A fakat nemoj. Zeda nema, on nije na midlane. Okay. Ne, splatino sam. Možda ima. Može da dođe smoke. Možemo da ubiti ovog budi. Neće niko da. On je otpust. Evo ga. Ne, Zed. Ja sam Timo, nemoj mene, ja sam mali Timo, ne! Ja nisi ti kupio sad! Koj? Ti na krugu ima. Ne, dobre bro. Ovo bi mogao doći na mene, samo da znaš. Jedna sreća. Bravo. Lagani smo. Bježi sam. E, dolazi. Wow. Video sam ga i brate odgleda nisam pacim, nisam odgleda uskroz i nisam ideo to. Brate, jebim. Mogu se fajtat, možemo se na njega fajtat. Možemo. Ja, upravo ovo tebi dao buba, nis. Nemoj. Ja sam pravo ubio, pa sam dađu se. Jedan, dva i pol sama golda. Dobro je, Padre, nisi loš. Ne, jebem ti mat. Rekao sam ti, nemoj se paziti. Sam je basic, ali dečko nisam očekio da će mi njegov basic. Bome, kure se, da. Na. Dečki, kakve su to farme, ono. Jao, rod sa tebi nije dobro. Pa, na ono, da. Rekao bi da imam šans, ali fakat nemam ono. Da, i još mi opet nije uzao dušu. Odi back, nemoj. Vrda kuta će i... Ne. Da, jasno da. Ne vrema ništa. Na koji si ti foru 6. level, Rams? Ovo smo izgubili. Ne, bom
ja carry bez briga. Ajde, može. Zezno se, neću protiv lava, kaj si normalan. A na tebi nera niš, ti sam nju traži spook. Pada zrta. A ne mogu kad ih je čim... Ajde dođi, ajde dođi, idem, idem, imam tipi tip. Dobar SS, dobar SS. A mam, pa daj, ono daj, pravo, mislim... Neću, ja ne to. Znaš, pa ona nije bio na mom lane. Da, ja ne, efe, efe. Trigger, trigger, trigger. Ne, ja sam sjepo. Da, ti si, o. Da, idu na trigger. Hvala. Dobro, buteo, hvala, hvala. Ma, GG, on. Ne vrlo, podijek. Al doću. Ak će ovak na stole dolazit po četvrni obot, ne vrlo te radu povodi. To ja ću probat. Nemam ulti sad, pazi. Ja imam ultu, ali nemam razlog za iskoristit. Pa to, to, to. Ja je moj za 60. No, ako mi džunga pomogu, ja mogu ovo spušat mid ovaj lane. Pazi se. Kao ne znam da ja imam E jebote. Čekaj, je. Mišao se. Ja njega mogu ubit. Onda sam došao da je fed. Zeda nema. Nema ga uopće. Tu je na lane. Žele defat lane. Da ode strbe ovo. Beži, beži, ne mogu sad za ti. Ramos. Ide, ide. Znaš kaj napravi. Bravo, to je to. Pačka, jedan master. Imam ulti da izbignat će meni kuru. Jin, Jin, slušaj. Slušaj, kada Sena, kada Sena iskoristi stan, da se nalećemo. Padre, prvo taktik. Ajde, da. Samo da bi bekla. Ne rodi... Ti ide me na bot, jel? Olaf se beko, Olaf se beko. Kaj ćeš na bot ispotarat vas? Čekam da mako se ispotarat. Ja neću, ja sam puno jači, ono ubijem mi kodim. Može. Ajde. Da, može. Čekaj se, klikam. Ne treba defat, mi idemo rješiti mid, jebate se lud. Olaf ovdje, kod mene. Ja dolazim, mrljak. Au, brat. Ne, svakako pogodivali, svakako. Ne znam. Je gospod izbjegu. Mrtno. Pušem ovo, pušem ovo. Kaj će nam Olaf na taret? Ovo će nam kurat, eto kaj će. Pušaj ovo. Ma ovo će ispuše minion. A jebem ti mater, Olaf. Te sam pustio taj lane. Adre, ti stvarno nemaš sreć. Au. Bravo. Aj, što primam? Ne vrem dađu. Beži, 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 beži. Da, ovo ne ide kroz zidu. Ajde, tauntaj, tauntaj, flash, taunt. Ne, nije mi u rinđu. Ubiju. Au, mrđak. Flash. Mrđak, pa jebuš ti došao, jebate. Ja sam rekao da dolazim na top. Boris, ja sam čuo, uz kaptora pa dolazim. Ja rekao da dolazim na to. Ja nisam čuo nikak kaptora. Ti si gluh onda. Ja sam čuo uzim s kaptora dolazim. Zabi se u njega ono, koji kurac. Ništa, vješ. Ne, ne. Promoši se. Ajde ono, sam traž se za rolar. Bravo. Nisam zna da si... Saga tauntaj, ajde! Neće vam doći, neće. Sti drogiran. Ja sam da bilo. Da, vidim ono. Pazi, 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 pazi. Treba se sad i pukat. Ne, nisam ima pukat. Zed ide na top. Ne, ja ne, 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 ne. Da, mrtav sam. Nereš ga taunta tijelo, maj. Kako volim tog Olafa, ono, nereš mu ništa, ono. Kad te dođeš, još četiri, još tri lika na bot, nije ugodno. A dobro, ima šanse za ovaj game. Možda nisu velike, ali su šanse. Pozitivan se toga razmišljam. Kako ono da će... Može i bolje. Može i bolje.
može. Se bože, kako mi ovi idu na kurac, daj mi spušte da mi idam ovo, joo. A gle, nama su spušali tare četvorice, ne kužim. Kaj očekuješ da bude bolje na botu ono. A ja moram sam pušati ovaj tare, niko ne želi daći pomoć. Kaj oči da je spušao od... Napravite onda mi srpi suje. Bravo. E vidiš, padre. A? Ovo tu, to ti je okej, okay, ali meni uzima farmu. A, da, to jest, to ću ga... Da, nemoj prodat, ne. Dobar čep. Ja sam ti, ja sam ti čekao da čekaš do dobro. Fire cave do kraja, ali... Mrzak, daj nemoj govorit lažne vijesti, ja ti dođu na brvo. Ček, rekao sam da čekaš da dođe, da dobi multu. Da mogu... Bože, daj sam idi defat mid, ako ona spuša taj mid jebat ću ti matere. Al to sad ću ti jebat matere. Idi na nju, brzo jebate. Tako, tonte. Vidio te damage od kill-a. Nema ovdje, nema. Beži Olafu, beži. Znao sam da bej tu ima. Beži ti. A ne mrem pobijeć, kak da mu pobjegnem kada je. A može to je Olaf, brate, mislio sam. Ne mreš, da, kad je Olaf 7-2, bravo, dečki, odlično. Daj, evo ga, ne moš ga hukuješ, ne moš mu ništa, samo trči. Ja bi mu mogao da me, ono, da ga ti hukaš i to, ali to niš ne znači kad dulta, ne mreš ga osporit, ne mreš mu ništa. Moramo da stilujem. Ne ide na Drake-a, doći će Olaf, umrijet ćeš. Jao. Dobra. Dobar. Mrtav si, dobro. Koliko dugo bježi frajer, ja ne vjerujem. A sam ti rekao da ne ideš, bez veze. Ma pokušam se ubiti Jinx, mislim da ću moći moći šutiti. Nema smisla, tako. A pokušao si ubiti, a kaj bi dobili s tim? Kill, ja bi dobio kill na nju. I pokušao sam. Kaj to znači? Pa kaj znači kill? Ti glupa pitanja pitaš kaj znači kill, ono, aj mi ti reći. Pa kaj to nama znači, samo ćeš njima dati još jedan ovaj. Kaj to nama znači, pa onda meni znači da imaš 6 kill. Kaj Olafu, kaj Olafu, e, halo. Kaj šuti, ja ću šuti, to je, može, ajde dogovoreno. A umri, frajer, ono. Sam šuti, jebe. Bez veze tu pidaš, ono. Sam šuti, jebe. Neću, kad si prije, onda me mute. Igraj sam, onda igraj se, kad ne reš primit nikad toga. Ja sam mu lijepo rekao da ne idem, jes. E, to nije, aha, tu je tala, nisam skužio. Ide ova se leći. Nice. Aaaa. Ona, i ona umrla je, sudama. Ja mene jebe, kada ne možeš ove jebene tentakle uništit kada ona ulta, to mene jebe. Ovo je njezin, onak 150 tentakle. Zoro, bar si ti pobjeg. I mid je spušan bio, jebe mu mafo, ko čovječ. Ovo je čola doći za nas na Ramos. Gled, ti ispratiš Olafa kad ide na neki land, idem za njim, molim. Olaf je baš, to je slučan. Flash, Sen, aj jebo me. Pa je pobijat ću rošće, ja dolazim prema tebi. Izi! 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 Timo escape. Ja ne vjerujem da je ostao na ulici. Power of Timo. Timo. Ne vjerujem ti pomoć. Ma pao na pomoć. Ne vjerujem ti pomoć. Joj, bogih. Nema, bješ, doći. Ajde, dubi je moj loj, aj. Kad bi zedal, bo.
Možemo i Lovi da patit ću ultimu njega. Oh, gledajte ako si uprimi ipak braj. Tu. Pazi! Uff. Išto se taj jebeni E bude. Mene taj njezino cijene stan skita cijelo vrijeme. Ide ti lao i QH, naravno. Kaj to i dalje baci, to je tako kodirano. Olaf puša top. Pušao je, doći će vam sad nešto puša. Čekaj, mi imamo na Otiluse, jer Bader, ja tebe nisam očekivao ni cijeli game, če ja tebe nisam vidio. Dobre, zapišao si ljubi. 0-7, kaj je to padre jebate? Šta, kaj je to, dječko, Olaf mi dolazi pit puta. Jesi barem kukal padre, to je posao. Slušaj kao vire. Frajeru, daj mi reći da sam ja 6-2, tako da imam supporta ove game. I recimo da je glupa, kako je to. Bleed i poison, stari moj, to je taj... Padre. U izini gledam. Okej, ovo je bio jako loše. Ubrzo je malo. Mogu ja, jebem ti igricu, ali kuću čovječe. Ne mogu ja da vas tiče. Ej, moramo drkana. Da, bilo bi lepo malo... Malo drkana da imamo. Ajde, ajde, dragona, dragona. Oni malo imaju 3 drkana, naš mrde. Čuti, odmah dragona, odmah na dragona. Ne smo da im damo ovog, ne smo ovim zadnji. Utaj te da je Jinx kada je vidiš, odmah. Jebem ti, ova mene se na uvijek. Vratite se ovo. Krećemo. Zvuci ga. Imaš smite, nemoj fullat, molim. Smite. I na kraju... Ja sam smite. E, a dečki, da vi bežite od nje, jebe, smatra. Žak idite svi na nju kad ima duplo B. Stari moj, pa to je suicid, jebe. Šta radi ovaj vručić, ne znam. Evo, ovaj zaškije, tako koristam. Ma neće da će ono. Ubije se, jebe. Vidio. A daj. Aj sve bi me ubilo, ova imala ono sranje. Od Dazblade-a. Imala je od Dazblade-a to sranje. Bar sam se Drake-a. Buraz moj. Da, kad sam ga ja uzim. Znaš šta radi Dustblade? Da, gledaj, daj ti damage. Dustblade ima pasiv, doslovno... Še, ja kod na nju nisam dao damage. Ne, what the fuck, tu... Ne, Dustblade, ovaj je Umbrel Glaive. Umbrel Glaive. Ali nije bila ta ženska tu. Bila je Senna. Bila je Jinx. Ali bila je Senna i zake bi stavio bušu, onak. Znači doslovno, kada kažem, Senna je mene zapravo išla ubijati, ona bi vidjela mene uve da sam bio nevidljiv sa tim Umbrel Glaive-om, to su promijenili prije Dustblade to dao. Ja znam. Baš jako dobro, kaj će tebi redi jebati. Kad to boje razmislim. Kad će njemu red ono? Kad bolje razmislim. Ljudi, Timo dolazi, ne brinite se. Alo, mrzak! Ja sam debil, sorry. Čekajte, gledajte sad ovo, ovo vam se zove... Protaktik. Daj sad nemojte biti u džungli, kak je ili u džungli, evo neće... To je protaktik. Čekajte, bait, okej, ovaj not se mrzak. Bože, jad. I oni što je mrtav. Pipci, aaa. Nekako sam se izbukao. Aaaa, a dobro, koji range ima taj fucking cici od Sene? Buras, pa to je globalno, to je globalno.
Koji se dere? Au kurac. Šta sam sve preživio ja? Isuse boj. Nije ti dobro. Sad će tenta biti. Ima ne da ti... Da idemo bar onako. Mislim bile bi glupi da ne ide, ali dobro. Ne možemo mi tu kuričnu jebate. Može. Ma ne možemo mi kuričnu. Ilo je tenkasta u kurac. Oj, Olaf tenkasta u kurac. Sena nekim načinom... A Sena je Sena, boras, taj čak meni bro. Q-a te i onda dobiju HP ko niko drugi. Nije to broken ko Silas, ali ajde. No ja ću tam mutat se, kje išak na kurac, jesi lijepo rekao da obodovi šuti me, ti su ili šutat. Odmutuj ga, neće ništa da priča, vrati, hoće da pričini gdje. Ja sam rekao. Ovo, pusti ga, ne da ti se njemu objasni, tam ti ima 2 godine u glavi, ne vreš ti to. Pusti ga, padre, nismo svi normalni. Evo ih mid sa baron. Au, jebim, mat. Daj, ne ideš, ima ih. Tak je ciklje, recimo. Kojeg? Samo u centru situacije. Jin dođe ovamo, jo, bilo je. Šta si imao s nestojećom, daj? Mrstak jebe te, kornjaču čovječe, jo. Gdje je ova debela butra? Moje aktus. E, znao si. Ajmo na njih, ajde. Da, nema ti gdje. Najsi, sad su svi mrtvi dečki, ćemo ljepiti. Glupi Olaf, jebem ti Olaf. Glupi Olaf. Jebem ti heroja. Glupi Olaf, znači koliko glup čempion može biti. Lik stisne R i ne mreš mu niš, znači jeb. Neeeee, recu mi da ću umrijet. A, GGVP. Amo sur dečki. Ide sur, ide sol, bili su sol. To je lepo. Da, Olaf i Eloy su previše tankasti, nema što taj. Ah, samo kupiš Lord Dominic's, ono nije troško. Oj, Eloy se previše hila kad ulta, neće to njema ćemo i moj njoj kurac. Jedno ovako, ono, promasit svaki ono, ability koji ima. Šta baš ne može pomračiti od 12 ability ako je najviše damage'a su f***ing point and click je evo. Prv taktik, dečki. Trebali bi jedno nešto pokusati. Trebali bi jednako pokusati sve. Evo gled, šta da, tenka za ročićan. Al Dora niste fokusali, ja sam zapravo preživio, sorry on. Amo na ovog Zeda sad ovdje. Dole, ili idemo na njih sve, sad tu na midu. Isuse bože, kao Death Eloy boys. Okej. Okay. Ja sam mrtav. Daj, brate, koji mrtav. Amorot. Ne! Timo uvijek živ. Timo nikad ne umre, jod. Roca, voliš ga, a mrziš ga jako. Daj ga pogledam. Ne, sad sam ja. Ti me kad ne mreš mrzit, ali moraš, možeš ga mrziti čak i jod. Da, ako igraš protiv njega. Protiv njega, da, i jako neki način on... Nisam! Spramus, ti si očekivao. Beži, Ramus. Ajmo dečki sada, svi fokus Eloy i da nas ona ulta i svi smo mrtvi. Okay. Idemo na ovdje. Kaj kažeš? Sad nije bilo ubrzanju. Nije, sad sam ja fok. Ne kuži. Gdje su ovi iza ovog? A, jes.
Ne biš se ti bekao, dragi. Ne biš ti bekao tu ispred mog mesta. Mali problem, kad imamo dva tanka, nije dobro. Ajde, ajde, ajde. Ne, ono bi... Cik, ajmo ja Lord Dominicu da možemo imati master. Ne, da sam to rekao prije pol sata, ali si me mute bilo. Evo, ovdje, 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 svi mi. Utače, utače, sad 3-4 sad. Jebem ti HP gain. Ma daj. Oh my god, ja sam... Bilo mi je drago, rem. Daj, koji jedan čelik. Još sam pobedio lane protiv tog zveda, ej. Još sam pobedio lane. Zvada je prejak, ej. Dođi vamo, dođi vamo, dođi. Imam bombone. To, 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 glupa drolja. Rod se možeš poslije pokazio bombone, možeš... To! Na... Na našem nekom starim. Pa, gle, svi ste umali jebik, nemam ga ništa. Ali bitno da je timo najjači. Evo gdje ima, gledaj se dola. Ja sam imao da zbog jednog rada. Ja sam rekao da ovo da je šutimo i ti nisi želo me poslušati. Fakat me nije brigao. Znači ti mene ne bi čuo, ja tebe ne bi čuo. Ale, kaj da drugo kaže. Nice. Hajmo svi sada ruke gori, gori. Ja neću reći nikakav flame, ja ću samo reći champion difference, to točno. Ne. Zato što Eli samo po sebi nema smisla. Čim mogo si bila ne Lord Dominix, nego ovaj Mortal Reminder. Pa da, mogo sam buildat, ali sam prvo želio Edge of Night za taj CC da me ne jebe u mozak, kudiš. Blago reći. Isti problema kakvi s internetom. Zadnje vrijeme, da ti lag spike. Rarely, it's more of frame drop. When I start the PC, it tends to do. Da, znam. What? Mislim da mi se Discord da ti do sada. Nije. Pogledao sam. Evo ga, sad je do... Šta? Šta padre? A? Kaže Ico kick the lens i ja idem, ja dođem carryat. Pa nema ti projektora, Ico, ako ćeš doći igrati. Ajmo svi sada ruke gore, gore. Fali nam jedan. Can I mid ovaj game? Možeš ići mid Diana, pretpostavljam. Yes. Gore. Kako nam, hoćemo custom. Pošto možemo 3 na 3. Može, ali Ico neće. Meni se ne da. Jeben 3 na 3, dečki. Pa ne, mislim... Ja sam... A došao je mali škrib. Da, i koć. Znaš kaj će to biti, ono. Evo razvoj. Prelob. Ne bo mi bilo dobro. Ide gas. Ne ide gas. Ide plin. Onda ne ide gas, jebote kada... Ne ide gas, nemaš, nema gas. Satisfoja. Evo, ko... Evo i mene, pa tu! A evo, ko je rekao da neće Ico igrat? E, sad mu reći Ico, e, igrat će igrat. A, what the fuck? Gdje je škribi ono? Ma škribi ide ovaj u pekaru. Ajde, ajde Ico dolazi, fali nam, fali. Fali jedno 6 igrača još. Fali nam još jedan.
sve me boli. Kaj si bio na treningu? Ne. Na kakvom treningu? Previše drkanja onda? Ne. Ili jednostavno si prehlađen i onda šuti. Čuti. Okay. A mene svrbi rano na nozi, bok te. Nemoj se svrbit. Znam. Nabaci identifikaciju, nabaci lepo bandaž i nabaci lepo spavanje i to je to. Malo imam 6 šavova i zavo je prek toga i ne mogu se počeškat. A ništa. Ajde dolencaš da igraš, ali neš. Padre, madre, fadre, šadre. What the fajica, where are you? Ah, spectator, easy. Ne. Sve ja. Se pa drafka je. Kaj budemo? Pa mislim čeka se nekoga padreta, ali... Nije nike rekao čovjek, sam još sjeći me na korekt. Pablo Escobar jesi tu, bok te vas. Štem si, najveći. Easy, kovač sam, ajmo dalje. Daj zovi samo Manju. Evo dolence. Evo, gdje je mrzljak? Uteko. E, ti se vrati odmah. Zato nije mu dobro. Ne da se ni meni, ajde jednu pa ja idem. Ne, igram Hearthstone. Pa ima nas 3 na 3. Aha, izvini. Evo me jedna tu, tako pošteno. Ajmo sada svi ruke gore. Aj, birajte se, na primjer, za vrški i cajte. Ode tata. WTF. Jel nek se biraju ovaj, kova i dolence. Padre. Aj biraj, aj, ne znam, birajte se nekako, ne znam kako. Samo mislim da se oni biraju, a ne mi. Ček seko. A kaj je cik čeka? Ajmo sad si ruke gore. Ček, morat ću na sekundu ovo napraviti na streamu. Samo malo sekunda, ljudi. Dobro, bomo igrali ili ne da ti će ono. Da, igrat ćemo, samo ovaj dolence mora ono malo se trgnu. Kaj, ja ti igramo ili? Ja sam tu. Znači, pa, bok te, evo pa birate se vas gole. Samo što? Šalim su i ovo. Ne, ovo je ludo, ne, ovo nema smisla. Ima. Ja, i ročki kjeri. A, fakat, ono, dunc. Dunc je nam ne treba, bato. Ovo je dekat. Daj se, birajte samo, ono. Aj, završi. Završi, ajde. Kaj si, aj ti biramo. Ajde. Papir, škare, maka, kako ide? Kamen, škare i papir. Ne, maka se mora. Kamen, škare i papir. Aj, kamen, škare i papir. Ja pobjedio. Aha. Aj, kamen, škare i papir. Alo. Samo malo ljudi. Stisu se. Da napišem, brali. Kamen, škare i papir. Čekaj sad. Kasno pališ, kamen, škare i papir. Škare, dobro. Dobra je. Kamen, škare i papir. Areš. Kasno pališ. Unga ti smao kamen gomo. Štem si.
jedan mani gondo. Što MC mi jedini treba? Ajde, može Patrick. Ajde, bude fair kola. 7-8-8. Hoće da kažem da sam ja loš, šta? Da. Da. Tebe završki prvo bira. Dulence, begaj tamo. Dulence. Nemojte, nećemo na banovanje. Banovanje. Ne igramo, sam bani none. Štemer Ročić is banning. Banajte none. Ne, banaj, banaj. Jo. Znamo, znamo da će ti banat. A budali jo! Što je bug? Sad ti tvoja. A ne znam kog igra. Banaj sve za vrško. Banaj Talona, banaj kog igra. A sad ih previše znam igrat da mi sad banat. Da, ne znaš ti ništa. A ne, istina da. Ne znaš ti ništa. A sve je rovno. You don't want to smoke, I'm gonna go home. You ain't got a pass in so long. You're thinking about it. It's a problem. I'm gonna go home. You ain't got a pass in so long. I did boot store. Šta je? Kog si, Beno? Aaaa, pogodi zašto. Sigurno za mene, ono. Dečka će igrat Nasusa. Dečka, ja ću igrat Yomi, ono. Ne znam kog da fucking banam, man. Ja ću igrat Yomi, raje. Ne znam. Ja vam Nasusa igra ruca. Your commands tire me! Zezam se, ja znam kog ka igra. Ja neću, nek da mi neku predlog, dečki kog da banam, ja što za njeg. Lisina. Ajmo sad svi ruke gore, gore. Sindra, ni... O... Kajsa... Seti svojo. Ja sam mi da se znam. Ja ne mogu banat. Vladimira. Niste čuli... Koji lane ide ovaj fucking... Nisam. Pa znate kog će, znate kog će igra toj padre, pa sad samo uzmite counter pick na njegovog čempa i to je to. Oh, what the fuck. Oh damn, Jinx, we gon' lose. Oh damn, this thing we gon' lose. Oh da, to što, ide gas. Oh damn, si oh, ne, zvarao sam na njega. Kaj god frar, uzmem izgubit će, ajde sam pixel. To da je bitno. Full AP one shot pro. Dečki, no. 3, 4, 7. Ne seri Timo Brani. Timo Brani. Ja vam falim za 8, jel to fake sa pretraj. Ja bom nas. Kakav fake manjo, kakav fake manjo, ništa fake. Ja, lol. Ja, super. Ja, VTF što je ovo? Bro, ni ne znam šta piše. Da vidim kaj će ovo Dolence igra baš na zemlju. Dolence. Dolence, nemoj igra Dijana. Igra Dijana. I ja, pukao po mikrofon, najče se. Nemoj jebat, on igra isto veliko za. Daj si. Ja, ali ljudi mi koji postoji. Ajmo sad e, Roca, srke. Koji lane ideš da ja znam tam ne pići? Ne znam, vidjet ću. Ja ću na Garen only. Ja ću na Velkoza, please. Ja V na seta, please. Ja neću ići na V, nema žive šans, ti to do sada zato što sam vajem reći. Ja idem na V. Ili ti mora. Uo, vidi dolence, aj skupno mu da. Ja bi na Garen only. E, ja ću na bilo koga, sve ću na pobjeti. A okej, onda na mene, a može? Ne. Ne, i to! Begaj bre.
Idemo super na Karlova ili ćemo ostati. Ava! Ne da, ne da. Ajmo svi do, ajmo svi do. Ajmo se sad u kiguri. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Dobar si, dobar. O, di ste dvari? Ja bi igrao proti bilo koga, sam proti vraca. Igrač proti mene, ajde, ajmo na bot, na bot. Sam na, znate, nema strip snajpovanja. Na bot. Td, nema strip snajpovanja. Kaj idemo na bot, roca. Da. Ajde. Ajmo sad svi ruke gori, gori. Jao bože. Bože. Ja bi na šena, dečki. Šta on igra top? Vjerojatno. Jao bože, jao bože. Kaže, nema stream snajpanja, sad će gledati, ja idem. Gas stream. Banaj se streama. Da, Roca, stavi starting soon. Lol, ne, ne. Hajde stavi da, da odem na top, ba da on isto ode, da ga ubi. A, neki ti to bilo. Ajde, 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 ajde. Neki dobilo je vaša. Šta ja počinjem? To. Isti. Ali idem to. Ajmo tu čekaj, čekaj samo u bazi. Aj. Sad čekaj u bazi. Čekam. Bog te, ali ti kasnije ovaj stream. Pa da, namjerno. Pa možeš otiđi ti na top. Znaš koliko će trebat vremena. Ode tata. A šta će ja bit protiv Velkoza? Joj, sve me strah. Sve ti svoja, ne zve. Jedi golem, ali? Jedi na bro. Au, ja sam počeo igrat, a bra, bra. Ne! Ok, odjedu. Jo, vidi ga, vidi ga, vidi ga, vidi ga, vidi ga. Ok. Ovo je dvijek kao neka geometrija. Džom. I ja reportam ovog... Završkog. Nije to dobro. Za cheating and hacking. Bravo. Već vidim da sam dosadan. Dođi mali vamo. La, easy. Vidi ga mali kak te udara. Mali bo me ubil, bo. Zašto duplo V za 8 shielda? Znači imam timača i umrem, koji sam ja jebeni debil. Samo dao sam ga jednom basicu, koji sam ja glupi. Oho. Mali, dođi vamo. Kova bre? Karanukevu bre. Kako nije bacilo ignite? Bra. To. On neće umret od mog ignite, a? Oće. Oće. Ide gas. Dobar. Ej, oni ti imaju ovaj jedan. Dobre, ja nije. A nemo gubit. A nisam gustio lupu. Udobi.
dobar. Neko gank, gank, makar nemamo junglera. Sad ću kupit ovo tu sranje. Ručke. Ajmo svi ruke gore, gore. Dok se tu. Se ti svoja. Ode tata in dežbunja. In dežbunja. Aj, za kjom tima ću ne radim. A, dirio mi. Pedri. Bam. Fuck. Ovo je dule, se ima barem malo. Šta tako ječeš si neko da te neko ječeš? Tako je dobio damage. What the fuck? What the fuck? A dečko se gubi. Gubi ne maks. Kako je on sad došao do levela 6 prije mene? Pa ono, malo ima više farma. Možda ima malo više farma. Da. Mada nije to bitno bio više na... Bio više na lane-u nego ti. Nije. Pa on je umro. Da. Pa da, ali ti si onak možda uzeo jedan wave. To će možda se ostavio taj wave, ne znam. E, ako je ovo novo kaj pokazuje na jednom championu u gameu, prije nego dok ulaziš one kurce monster i pičke materine. Ma, to je za flex. Šta je njegov ulti? Da se to treba. Aaaa, ulta se. Dobar. Nešto pogodilo. Kar se flešu iza mene ili se stise. Ti se smit. Da. Izna zmajčka. Majo. Mislim da ne, nisu oni toliko inteligent. Aaaa. Kaj bilo?
Znači doslovno dođo sam onak je, doslovno hodao sam i dođo sam je. Jo, vidi ga, razbahatio se, dečko. Da se uči gadget skillshot. Da, vjerat. Kliko. What the fuck? Jesi ja flashio? Da, onak, u sekundi, onak, da sam bio sam pored njega. God jebi. SS. E, pazi. Mhm. Ovdje tata. Je li kod njih low? Ne. A, ništa onda. Shanti na flash. Malo gdje ovo mogu pušiti kit. Jel Shen ulta na top? Mm-mm. Onda će vjerojatno na bot opet ulta. Evo ga, teleporta će do mene. Bro. Opet sam pula, ne, ooo, znao sam, a ja znao sam da će. Ja znam da je ulto. Jer drugačije ne zna i bok te. Pazi, ide ti nam ide. Znam, znam. Još sam uzet plating. Uzorni fel. Uvijek ga navuć prea meni. Gdjena ti ne mogu došao. Mislim, ja ga mogu ubiti, sve čekaj. Ja ga ultim. Ultim. Brako. Dođi, push. Opa! Ne. Nisam mu mogu dila damage. Aj, backaj ti. Ne. Ne. Pazi, doće ti veliko.
Jo, jebim ti sve. Bra. Ja ću napravit to. Možeš da pušim, da strušimo tower ili? Evo veliko spavljati. Hoću ovog veliko za još i silovat. Uopće mi sam bega. Jo, ja sam kupio hidru. Roca, te nećemo pobijeti to. Ako budeš full build. Ba, bez problema. Ja mogu vam šatat veliko, veliko za tim. Ali ovo ću kupiti dolju palan. Ja mogu šena uzubiti. Sve spazi to. A? Lola je defaj to, sam budi pod kulu. Nemoj, nemoj ni pušit, samo budi pod kulu. Pro taktiko. Kako volim Timača, ono, baš ga volim, mislim volim ga, ali dok ja igram. Ili neko drugi u mom timu, ali ovako, ne. Šen se ulto. Ala, ali je loš. Imaš ih, ono, bez problema. Glova ide na tebe. Znači napisam upitnik dok sam se borio proti veliko zove. Easy. Ide ti Timo, bježi. Dobro Martina on. Pa nije na mjesto. Šta radiš Lobro? Ti mi rekao budi na kuli, budi na kuli. Skoro ću srušiti kako je stran. Joj, ja tebi ne šutio. Gdje ti sad pogodio? Kaj se ti napravio? Pa kad ti kažem nešto onda slušaj glupa, ne glupi. Vato jer sam ti ja tak rekao. Nemoj tako, skoro je ubrio. Mislim da se štapom po glavi. Fet. Nasilje bro, ajmo. E, dajmo Dragana. To je što, uvijte vas dvoje. Daj, pa di je pedro. Ja samo ću kill na veliko. Tražim puno. Točnije, više mi je do ovog steka kojeg trebam dobiti, ali dobro. No, no, give, give. I give to see. Oh, okay. Oops. Bro, kva. Čekaj, glasa. E, da li jedno. Ne, htio sam ga ulti. Sam čujem keyboard, ono. Čekaj se jako čuje, a? Jel se sad čuje? Aj moći gore. Ajmo uno shot. Da imam ult.
bilo da je tato. Vidi ga, vidi ga što te prati. What f... Ajbok. Mrtav si, mrtav si. Nis. Okej, okay, jesam, da. Rune. Da nema te rune, onda bi preživio. Na ves, sad ću, ja ću njih van šatat. Gle ovo sad, kad počnem buildat. Ne, meni ping malo zabava. Kaj te? Ujedi gole. Ma, sad je okej. Ima mas. Puno sam. Ljudi, ne brinite se, ja dolazim. Ok, brinite se, čekaj, čekaj. Mrtav sam. Ok, to nije bilo, nisam setu. Jel ja na setu ikak mogu izabrati gdje hoću past? Ne, u red. Ovdje tata. Dođi ovo. Evi ja. Ok. Tada sam ga mislio ja, to nisam imao. Daj ne, jo, kako mrzim ti mača. Ajde, pink, smiri se, ljubavi. Ajde, uzimaj to greda. Znači, koji kurac? Ja možete vas zaprotiv njega? Čekaj, onda evo i mene. Tu velkoz ne znamo će napast mene, ne znamo ću ja napast njega. Mislim da me pokušao napast, ali da mu nije najbolje uspjelo. Opa, Timo je tu. Bega, dog smo rada je. Timo ti je tu, pazi. Mrc, mrc. Bega, ova. Mrtav sam. Ne mogu ga lupit. To. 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 Penta kill. Znaš kako... I ja mrtav sam. Ma nisi. Koliko tebi je attack speed? Tek. Znači imam tek prvi item, ono. I buće. Daj bog te meni je sve shit. Ovo je nikakvo, ovo je nikakvo. Sjeti je ovo je nikakvo. Imamo, forbije sword. Ide gas. Ma idemo u baru, ne. Znači, samo roca ultaš, umreš na veze. U njih svo troje.
set. Nema. Vidim, zato. To je bombica, to je bombica, dečki. Hvala, roca. Dobra, sam ga damage još. Daj ga. A, bok te. Kako skine HP, man. Beži. Ne, nemoj. Ljubi, pedera. A Ziher je živ. Pojel prvi. A, rip sam odbio. Jako loš. Kako ti meka nisi ubio? Noći. A? Kako ti meka nisi ubio? Nema da te moram silovat, odgovorit. Dak, neko ima 1300 golda viška nekim posudima. Ne treba ni toliko, treba mi 900. Evo ga, gledaj. Pun sam ko bro. Ti imaš više od mene. Puro. Pa jevi ga. I ja sam isto puro, brate. Sa tim vašim parama bi se već dalo skombinirati nešto. Kak si ti sad na 480? Ja farmam. Opa. Bravo. Ovdje tato. Ran. Rađe ti meč. Ne. Pa trebao si se borit sa mnom. Ja neću solo na njega. Ito, možemo mi na njega. Jeste. Ne možemo tu šen tu peder. Tu peder će nam najveće. Begaj. Timo će me u nakazi. Bacio mi bombe. Ali nisu mi ništa uspjeli napraviti. Pa odjebi s bombama. E, imamo tu bombu i tu napred. I tu. Ja mogu nekak izlupat te bombe, a? Ne. I ja. Ti skoro umro, bat. Od dvije bombe. Znači ne, sick hacker. O, sam ga vidio. Evo Shani veliko. Dođite pa ne gnite. Bye. Ja moram skupljet stekove na njemu. Kad ovo ne budem jak bježi, nemoj ti ići. Jebat ću mu majku. Kako bi ja htio ovog Shana? Baš bi ga htio. Vidi ga kak je. Gdje si Timo izgubio? U šumici. Znači ja ću opet čekat sa multi, sam ću čekat da padre dođe da ga ubi. Daj time će ubi. To je stupaj. Spadre tu. Skup. Help. Kids. I'm coming. Niko ne orka linse, zato je jako pametno. A da. Mrtvi. A da, krenula. Tu je, u ovom bušu je, vidio sam u runu. U ovom bušu je. Probaj ga nekako... Ulte ga, Rođi. Mislim, možda je već otišao, nemam ult. Možda je već otišao, nisi siguran. Evo, nije. Evo ga, tu je, da, tam je otišao. Ali vidio sam u runu u bušu. Stili zmaja. Au, kurac. Ili nemoj. Ulte, batu! Ajde, ubite ga. Aj, mene smrava, dutu. Ubi ga. Tu. Ne. Ziher neće umret. Pa šta ono... Ajmo, roc, lol, it's a carry. To... Ma iz... Toga ja uči, dečki. A tak it's. O, kako sam toksik sad prema njemu, jej. Di ideš ti za...
toga ja učio, jel takvicu? Jest. Sam melee. Uvijek neki excuse, pa frur. Čuo je na 15-5. Jao, bože. Istina, moram priznat. Easy inhibitor. Mogu bih ubit ova dojicu opet, kaj ti veliš roc. Au. Izginuo ico. Da. Aaaa. Nisam inhibitor uz. Rip. Znači sam čekam ovog do lenca da mi dođe. Znači vas dvojica ultate tima će ja mogu sve počistiti dosta. Jedan kupit item. Aaaa, run. Begaj. Dobro, timo je na top. Lik još nema AP pro protection. Pticama. Idemo kurat s ovim pinjima. Čekaj, idem se ja rabadom kupit, pričekit. Deset golda. Ne, ne. Ode ona bot. Da kupi Orkal. E da, fuck. E, tu je Velkoz. Velkoz, zamolio bih te da odjebeš. Dio, daj da ga van šat. Ma, tu se skriva u žbulju negdje. Aj, evo, na ti mili. Tu je zvao, ja brim. Da, ja sam mrtav. Ulte ga sam. Žal si ga sam ulte. Pa ne bi imao niš napravio, nula damage bi napravio. Što ti tam? Kaj? Krepši ti. Ma ne, šu. A daj. 20 sekundi. Ti se zdrviš. Ili nemoj. Easy. Ti tim okej. Pazi sad kako će nam srat, sam čekam. Ti sad ovo. Ma bolj na kurec. GGVP. Ko bi rekao, timač. Loot. Ja sam onak, gledam samo, uvijek ultaju i seti roca mene da mi naprave dono da mi umri. Možda mi uspio ubiti. Napravio sam 40k damage. Za koliko skupljaš? Ko ja znam. Ja sam čak imao solidan damage. Roca u početku ono, a dobro. Ma dobro, ti si pobjedio, ali da smo bili 1-1 ne bih nikad pobjedio. Ovo je bilo, znači dva put si me ubio za trtoj. Da, znam. Da. Pa ja sam mu rekao da dođe na mene da po... Te ste on je rekao, neću znam. Pa da, pa znam. Pa to ne, to je sve dobro, pa zato je Shen služio. Pa
Mislim, ja mu samo kažem kad me kill daš, on tam dođe. Pa da. A jednom sam se ono flashao kroz ulta, znao sam da ćeš... Ne da je mogu. 200 kad igra ti meč. Baš treba biti... A kad igra Varus, onda ništa. Daaaaj. Jer otim si pobjedio ti koju na streamu. Da, polom brinu da nisam, i ona igra sam. Da, se pari igrače, majka. Padre, čogi! Čudno. Iskreno, završiš kao će. Pa nije. Ej, ja nisam prvi počeo sa upitnicima. Pa ja sam to Padre tu pisao. Pa ja sam sveđalo što je napisao. Ovo je bilo najmirnija kuća. Da. I to samo zato... Jer si igrao timač. Ne, nego zato kao ja ne spremam upitnike i ne pišem izi. Ne vidiš što je pametna osoba. Nisam sarkastičan. Ali provociraš. Ne, al, znači ja nisam kao, ja sam mrtvo ozbiljan, mamo biti svi koji ciko, a on ne biti se svađa u tome sviđa. Ako sam snak, ako će on biti ciko, mislim da će on ciko. E, da, znate koji se mod vrati? On je fkro. Da, to je. GG je zi, svi timo. Svi timo, ono. Koliko će tu gljiva po mafi biti, oh my god. Išto se bože. Svi Aphelios. Ne. Nismo gdje. Ali ono, pet Aphelios ulti od jedno. Možda Aphelios je gdje, ali ja sam nešto... Problem? Ma nije. Onda? Dobro. Ček sekund. Tebi problem Aphelios vidim očito. Pa će reći svoj problem. Kaj se događa sada, ono, koji igra skin? Pa ne znam, ček... Fali nam neko. Aha, Ico neće, on je rekao da neće, on je rekao da će sam ići. Ajmo, normalno. Ali ja znam ko će doći. Ček, stani. Priča. Sad vidim, vidiš, Carmen je došla. A znam da priča. A to je to za ovaj stream, neću više streamat, to je to, ljudi.